lige ništa najbolje krenuli u Ligi NLB vrlo dobro. Kako očekivanje imate bili? Očekivanje, pa kao što sam ja i čuo, trener Zoc je vratno ponovio da je nama prioritet NLB Liga. Krenuli smo dobro, imali smo taj kiks protiv verovatno i Zadra i Zagreba, mislim, verovatno svi očekivali pobedu. Međutim, dobili smo opet dosta teško gostovanje protiv Budućnosti. Dobili smo i Zvezdu kod kuće, koja je inače slabije krenula, ali Zvezda je ipak ono, Zvezda, da kažem, možda iznenadi svakog, tako da mislim da smo nadomestili ta dva poraza s početka. Ništa, moramo da nastavimo dalje da odigramo taj Final Four. Što se tiče Eurolige, mislim, krenuli smo sa skoro 0-4, ali dajemo sve od sebe. Mislim, ne mogu da sad kažem, očekujemo Final Four ili nešto, ali dajemo sve od sebe da ostvarimo što više pobjeda moguće. Kako vaši dole u Beogradu prate, igrate u Olimpiju u Sloveniji? Pa prate koliko mogu, ono, bati po kanalima. Euroligu prate preko kompjutera, pošto ima neki sajt i onda. Tako da, ono, koliko god mogu. Dolazi mi brat s vremena na vreme ovdje, dolazi. Koliko mogu da prate. A kakav renome ima slovenska košarka u Srbiji? U Srbiji? Pa, Olimpija pre svega ima najveće ime tamo. Helios i Slovan su malo ispod, ali Olimpija je ipak neko ime koje je stečeno godinama unazad, tako da sigurno ima jedan veliki respekt prema Olimpiji. Čak sigurno i Partizan i Zvezda respektuju Olimpiju. Bog pre svega uspeha i igranja te Eurolige već ne znam koliko godina unazad. Prošle sezone bio ovdje Aleksandar Džikić, sad ste vi ovdje, zato ono novo mjesto se čujete, možda družite Pa, nekako? zapravo ja nemam neke kontakte sa njim, mislim, njega znam kao trenera, nisam, da kažem, prijatelj sa njim ili da se privatno družim, tako da, to je Bilo neke mogućnosti da u Sloveniji igra i vaša devojka? to. Da, imala je neke par ponuda, čini mi se Kranjska Gora i Celje. Međutim, u zadnjem trenutku je uleteo Panathinaikos, pa se ipak odlučila da ode tamo da se proba, međutim ako ja ostanem, takvi su planovi ovde, da možda ona se priključi u neki klub ovde, najvjerojatnije možda Kranjsku Goru. Vaše ambicije, Ambicije? rekli ste 3 godine ugovora. Da, pa ambicije su se trenutno vezane za Olimpiju, sad vidjet ćemo kako će se to sve razvijati. Usredsređen sam da se što pre vratim, da što bolje proigram i vidjet ćemo kako bude bilo. Dan za danom, ne mogu sada prognoziram neku daleku budućnost, s obzirom da sam imao toliko pehova, ne bih išao godinu po godinu, nego dan po dan. Godinu i pola niste igrali. O čemu razmišlja sportaš kada je on neko tako dubiozi? Da se što pre vrati i da se vrati na najbolji mogući način. Znači, nema, mislim, ima depresija, ali što manje depresije, to ćeš pre da se vratiš, tako da ne možeš da vratiš vreme unazad, tako da gledaš samo napred. Odgdje ste crpili energiju? To me svi pitaju i ne znam, stvarno ne znam, imam preveliku želju, sam uvek imao, vraćao sam se po 2-3 puta već iz težih tih povreda i uvek sam pronalazio snagu u tome da što pre zaigram, jer ipak košarka mi je, da kažem, u krvi. Imate nekog idola? Idola, pa kao mlađi sam, sad ne mogu da kažem da imam idole, ali kao mlađi sam imao sigurno, to je bio Vlade Divac, kao i mnogih klinaca. Ste ga lično upoznali već? Jesam, jesam. Kako je vlada? odličan, kao i to izgleda na TV-u. Vjerujete u Boga ili nekog? Naravno. Hodite u crkvu? Idem, kad imam Ili vremena. ovdje u Ljubljani? Ovde nisam. Ovde nisam bio, ali u Beogradu sam išao.